U narodu se šaljivo kaže da se najveće ideje rode posle jedne čaše vina. Iako je to samo pošalica, ponekad se ispostavi kao istina. Naime, baš je takvu sudbinu imala mlekara Bodri iz Takova. Rođeni Takovac, koji je kao mlad otišao u Nemačku u potrazi za obrazovanjem, Ljubiša Drinjaković, sa svojim nemačkim partnerom Gerdom Bordmanom, jedno veče posle prijateljskog razgovora i po koje čaše vina, rešio je da u svom zavičaju napravi jednu veliku proizvodnju kojom će se svaki meštanin moći da ponosi. Prvo smo počeli sa voćnim jogurtom i napravili smo voćni jogurt, 4 vrste voćnog jogurta. Napravili smo jagodu, malinu, kajsiju i višnju. Ja hoću karakterističan ukus te voćke da osetim da, koju ja hoću da uzmem. Da će biti jagoda, da će biti višnja, da li kajsija ili malina. Naš voćni jogurt smo nazvali čari voća. Čari voća zato što ukus, miris i boja dolaze samo od voća. Znači, isključivo. Znači, mi smo jedinstveni možda u Evropi ili u svetu koji ovu vrstu i ovoliko voća stavljamo u jogurt. Iako je ideja da se na tržištu izdvoje pre svega sa kvalitetnim voćnim jogurtom, u svom sortimentu imaju i mleko i običan jogurt. Mlekara nema veliki kapacitet, oko 5 tona na dnevnom nivou, ali i on nije iskorišćen do maksimuma, jer se dnevno preradi oko 2,5 tone mleka. Razlog tome je činjenica da je sa manjom količinom lakše kontrolisati kvalitet. A koliko se računa polaže na vrhunski kvalitet, govori i ulaganju u tehnologiju proizvodnje. Ja mogu sa ponosom da kažem da znači radimo bez ikakvog konzervansa, arome ili bilo čega. Naši proizvodi imaju dug rok trajanja, a to je zato što radimo čisto. Znači, samo dok se radi čisto, a rok trajanja našeg voćnog jogurta je 8 nedelja. Ipak, od same tehnologije za kvalitet je mnogo značajnija sirovina, a tu se može reći da mlekara ima sreću da je u ovom kraju kvalitet mleka na najvišem nivou. Ja zaista nemam druge nego da kažem da je naše mleko mnogo, mnogo kvalitetnije nego na zapadu. Oni samo mogu da nam zavide na tome, a to je opet silom prilike, niti imamo mnogo hrane za stoku, niti domaćinstva su mala ovde, to je sve brdsko-planinski kraj, ispaša. Ja mislim što su to domaće livade, što su krave stalno na ispaši, što noćuju na livadi. Sad trenutno malo je zahladnjalo, pa spavaju u štali, inače krava kad spava u napolju, ona je i čista i manje je sklona i bolestima. Poslovna filozofija gospodina Drinjakovića je da njegova mlekara sarađuje isključivo sa malim proizvođačima, kako bi im pomogli da opstanu i unapređuju svoje gazdinstvo. Ja imam oko 100. Stalno vrce negde oko 80, ali neko ode, neko dođe, neko se krava tela. Uglavnom su to mali proizvođači. Najveći je koji ima 200 litra, mislim, na dan mleka i to je čudo. A ovi drugi sve, šta znam, ima i po 10. I tako, jedno čekaju da prime pare za mleko, da bi platili telefon, znači žive uglavnom od toga. I veoma se dobro slažemo, ja sam im dao dobru cenu, znači oni su sa mnom zadovoljni, mene mogu ponosno da kažem da mi nijedan poljoprivredni proizvođač do sada, proizvođač mleka, nije ostavio. Mi smo ranije davali, dok nije on krenuo sa otkupom, drugim mlekarama, međutim sad nemamo nikakvog razloga da mi, tu nam je i pred kućom, vozač nam je vrlo korektan, oni su vrlo korektni, lepo sarađujemo. Velika je prednost što je mleko iz Takova, što nam je mlekara Takovo. To je jedan imidž za nas, mislim. Mlekara Bodri se trudi da svaki njihov proizvod bude odraz Takova, pa i voće koje ulazi u njihove jogurte je iz ovog ili susednih mesta. Ja preradim možda 5-6 tona voća po sorti. Znači, tu su mi Mijokovci zbog kajsije, odmah nisu nigde nisu daleko, tu su odmah, malina je iznad nas, ovde već počinje. Znači, ja sam usred višnja, isto nije daleko. Jedino jagodu radi boje uzimam staru sortu Zenga Zenganu i nju nalazim dole u okolini Leskovca. Koliko se trude da budu prepoznatljivi, vidi se i u naporima da tržištu uvek ponude nešto novo. Jednostavno smo tako radili
neke opite i onda nam se strašno dopao taj proizvod sa čokoladom. Čokoladu, nažalost, mora da uvozimo iz Belgije. Međutim, ima još jedna novina, da ne bi samo bilo to slatko, pošto mi Srbi volimo ovako malo te ljuto, kiselo i tako. Napravio sam jednu, da kažem, jedan jogurt sa lukom, prazilukom, vlašcem, koji je isto fantastičan, tako da može kao namaz da se koristi. Iako se može reći da je vlasnik mlekare ostvario svoju najveću želju, stvaranjem ozbiljnog biznisa u svom rodnom kraju, on i dalje sanja i planira da ukuse svog zavičaja ponudi i evropskom tržištu. Mi se lomimo tu da li da uložimo ili ne još za izvoz u Evropsku uniju, a sigurni smo da bi na evropskom tržištu postigli ogroman uspeh, jer ovako nešto se tamo mnogo, mnogo više traži. I sad, to je pitanje, mi smo mali, ne samo što smo mali, i što ćemo da vidimo, hoćemo li ili nećemo ići na evropsko tržište, problem leži u tome što ovdje nema dovoljno tog mlijeka. Kao najveću kritiku samom sebi, naš sagovornik navodi nedovoljno ulaganje u marketing. Zadovoljan je plasmanom svojih proizvoda, jer se njegova roba nalazi u skoro svakom velikom lancu marketa, ali ga tišti to što i dalje kupci ne razlikuju kvalitet njegovih i drugih mlečnih proizvoda. Ipak poručuje da će se i na tome raditi u narednom periodu i nada se da će se za koju godinu za ovu mlekaru čuti mnogo dalje od granica naše zemlje.